Uvažene koleginice i kolege, otvaram 34. sednicu Odbora za spoljne poslove i obaveštavam vas da sam ovu sednicu sazvala u roku kraćem od predviđenog zbog potrebe razmatranja predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Moldavije o ukidanju viza za državljane dveju zemalja. Takođe pozdravljam ispred ministarstva naše uvažene goste, ministarstva spoljnih poslova, pomoćnika ministra spoljnih poslova gospodina Dragana Momčilovića i gospođu Ljiljanu Zarubicu, načelnicu ili načelnika odeljenja za viznu politiku u ministarstvu spoljnih poslova. Konstatujem da je u sali prisutno 12 članova odbora za spoljne poslove i da odbor ima kvorum za odlučivanja. Pozivam sve prisutne poslanike da pristupimo usvajanju dnevnog reda. Dobili ste saziv 34. sednice odbora s predlogom dnevnog reda. Da li ima nekih predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Pošto nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zahvaljujem se. I konstatujem da smo jednoglasno sa 12 glasova odobrili, usvojili dnevni red. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda. To je razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Moldavije o ukidanju viza za državljanje dveju zemalja i molim predstavnike Ministarstva spoljnih poslova da u kratkim crtama predstave osnovne karakteristike ovog sporazuma. Reč ima gospodin Momčilović, izvolite. Sad ću elektronski parlament, evo izvolite. Hvala, poštovana gospođo predsedavajući, poštovani poslanici, dozvolite mi da se kratko obratim i obrazložim predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Moldavije o ukidanju viza za državljane dveju zemalja. Kratko, mi smo sa Moldavijom u procesu vizne liberalizacije zaključili još 2005. godine sporazum o ukidanju viza za diplomatske i službene pasoše i on se primenjuje od tog vremena. U nastavku procesa dalje liberalizacija paralelno sa zahtjevima Evropske unije da se prilagodimo pozitivnoj listi Evropske unije u pogledu liberalizacije, mi smo pokrenuli i ovu inicijativu i sporazum sa Moldavijom je potpisan na nivou ambasadora u Bukureštu 23. decembra 2014. godine. Odmah po tom potpisivanju mi smo inicirali parlamentarnu proceduru, ali je došlo do određenog zastoja koji je, evo sad srećem, otklonjen. Ono što možemo da kažemo, koji su elementi koji su nas vezivali za ovaj pozitivan pristup prema Moldaviji, prvo to je saglasnost Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, znači za svaki ovakav sporazum mi moramo da imamo saglasnost, to je njihov aspekt da jednostavno ovaj sporazum nije bezbednostno rizičan. I nakon provera mi smo utvrdili da na godišnja prošle godine, pošto smo imali sistem viza za obične pasoše, Moldavija je tražila 796 viza i praktično 794 vize su odobrene, znači nema nikakvih bezbednostnih rizika za građane Moldavije da dolaze u Srbiju jer su i po osnovu viza praktično svi oni prihvaćeni. Druga stvar koja nas je motivisala, to je vizna liberalizacija sa Evropskom unijom, znači Moldavija je upala u tu pozitivnu listu Evropske unije i Evropska unija je liberalizovala vize za njene građane, poput isti je sistem kao i kod nas, tako da građani Moldavije mogu da ulaze u članice Evropske unije bez viza. Sljedeća stvar koja je bila značajna, to je da smo s Moldavijom potpisali sporazum o readmisiji, to je da ako postoji neki problem oko nelegalnih ulazaka ili oko drugih stvari, mi jednostavno Moldaviji možemo da isporučimo njene građane i ona je u obavezi da to prihvati. I poslednja stvar koja je politički orijentisala Republiku Srbiju, to je moldavsko nepriznavanje Kosova i Metohije, znači da oni imaju jedan principijelan stav koji je u Evropi teško zadržati, međutim oni ga drže i mi smo im zahvalni na tom i to je još jedan element koji je uticao da jednostavno pokrenemo ovu aktivnost i da liberalizujemo vize. Evo, ja bih samo kratko i otvoren za pitanja. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Momčiloviću i otvaram diskusiju ukoliko neko od kolega ili koleginice želi reći. Izvolite. Pošto se...
Koliko vidim, niko ne prijavljuje za diskusiju. Molim vas da se izjasnimo o ovom predlogu zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Moldavije o ukidanju viza za državljanje dveh zemalja. Hvala. Konstatujem da je jednoglasno... Konstatujem da je Odbor za spoljne poslove jednoglasno odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Moldavije o ukidanju viza za državljane dveju zemalja. I sada nam je preostalo da pređemo na drugu tačku dnevnog reda, to je razno. Da li se neko prijavljuje za reč? Ne. Hvala vam. Samo izvestilac treba da po prethodnoj tački, dakle, izvestilac našeg odbora za ovu tačku je, sam ja, zamenik predsednika odbora, pošto naša predsednica Đurović je službeno odsutna. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, zahvaljujem se na brzoj reakciji što ste došli, obezbedili kvorum, takođe i predstavnici Ministarstva spoljnih poslova, i zaključujem 34. sednicu Odbora za spoljne poslove.